dobrodošli u naše dobro. U ovom izdanju će gurmani najviše uživati. Mi inače važimo za zemlju u kojoj se dobro jede i čija je kuhinja šarena i raznovrsna. Biće danas na meniju i popare, i kačamaka, i vlaških plašinti. Ali i paprikaša od magarećeg mesa, kao i priča o preradama mleka i kiselom kupusu. Na samom početku da proverimo da li postoji neko pravilo kako se beli i tami mrs kombinuju. Da proverimo. Naš organizam najbolje prima hranu na funkcionalnom nivou, samim tim i na nivou građenja ćelija. Takođe dobijamo i najveću energiju ako konzumiramo ona jela koja su bila na trpezama naših predaka. Uzmite primer Eskima koji jedu veoma malo mlečnih proizvoda, malo voća, malo povrća i živo meso foke i kitova. Mi ne bi mogli tako da se prehranimo, ne samo što nam ne bi bila ta hrana ukusna, nego prosto nismo na takvom podnevlju. Kao što rekao Hipokrate, bolestuje i lek, znači hrana i ono sve začini, začinske trave, pa na kraju i čajevi, nam pomažu da naša genetika bude u redu. Ako jedemo nešto što je brza hrana, hrana sa drugih geografskih područja, može da bude samo kao poslastica povremeno, ali u suštini, ako hoćemo da budemo zdravi, moramo da jedemo hranu kojom su se hranili naši očevi, majke ili babe i dede. Naravno da određenu ulogu ima i područje. U planinskim predelima ljudi uglavnom nemaju problem sa laktozom i mogu nesmetano i obilato da unose mleko i mlečne proizvode, kao i sušeno meso. Oni to najedu u velikim količinama i tamo postoji recimo obrazac beli mrs i tamni se ne meša. Što znači oni jedu ili kajmak sir sa brojem ili jedu meso sušeno sa brojem. Znate, mi smo skloni da mešamo i onda pravimo probleme u vari. Suština je voditi računa kako ti ljudi jedu, učiti od tih ljudi i onda nam nikad neće smetati. Ljudi koji su ravnici, znači, mogu drugačiju hranu. Tako da i kod nas, iako smo mala zemlja i mali prostor, možemo da jedemo hranu odakle su preci. Ali treba da znate da pre 60 godina nije bilo gojaznih osoba, ni kod nas, ni u svetu. Zašto? Pa jelo se malo, jeli su se obroci i naravno bilo je drugih aktivnosti, fast fooda, junk fooda i toliko šećera nije bilo. E to je ono što nam smeta. Naša sagovornica posebno ističe da i pored velike ponude na tržištu moramo obratiti pažnju na sledeću činjenicu. Da, ima zimi trešanja, ali mi ne prijaju. Ili zimi mi ne prijaju lubenice. Znači, mi moramo da se vežemo i na sezonu. Nema nam takav ukus. Možda ima ukus, ali nama ne prija. Hranu treba jesti po godišnjim dobima, ali je najvažnije da ta hrana ne bude mnogo industrijski obrađena, jer ta industrijski obrađena hrana prosto nije zdrava za naš organizam. Naši preci nisu imali neka posebna pravila o ishrani, niti su koristili matematičke tabele za računanje kalorija. Jednostavno, jeli su ono što im je priroda u to doba davala. Vremena su se promenila, ne možemo se naravno vratiti u prošlost, ali jedno je sigurno, umerenost i danas možemo ceniti i primeniti. Paprikaš od magarećeg mesa jedinstveni je brend Zasavice. Mi vas podsjećamo na priču o tome. Dogovor je i organizatora i svih naših koji u tome učestvujemo da nema tajne. Znači, svi dobijamo podjednaku količinu mesa, soli, masti, aleve paprike i 2 deci miljice. I u čemu je onda poenta je, poenta je u tome. Ko će koliko paprike staviti, koliko soli, koliko vina, kada koje staviti, kojom brzinom kuvati, vatra da li da bude jača, slabija i tako dalje. To su te nijanse u stvari. Prijavili smo se za kuvanje na nagovor našeg kuvara. Tu smo stavili 2 kg mesa, luk, to se polako krčkalo, dodali smo kasnije vodu, začine, sve se dodaje po ukusu, najbolje po svom ukusu.
I kasnije kad to bude gotovo, kad se lepo bude skrčkalo sve, onda ćemo dodati paprike. Koliko slatke. Se kuva dugo? Oko 2,5 sata i 3. Dakle, ima još vremena da degustacije. Da, do 2 sata ima vremena. Otvaram, a drugi neka pričaju. Izvolite. Pa nije ona kuvala to, nego nema. Aha, jeste. Tajna je ljubav, tajna je veština umeće, tajna je strast, tajna je želja. Nema tu neke velike. Kogod vam kaže da postoje tajne, taj ne zna da kuva. Evo od mene da vam kaže. Vidi se da se kod vas to polako krčka, onako na tenane, što bi se reklo, sa uživanjem i ljubavlju. Koje je sad 20. Mi smo 2008. godine. Simić, direktor, nekoga je slagao da se ne može od magarca napraviti paprika. Što smo se mi sreli na takmičenju i tako smo pričali. Kaže, to je nemoguće, reku, ništa nije nemoguće, sve može da se skuva. I onda smo te 2008. napravili nulti. Ja baš i ovaj gospodin je bio, on i ja smo tamo taj recept smišljali. Bogu hvala, danas je to recept, znači magareći paprikaš za zasavica. To je nešto što postoji samo ovde na svetu, nigde više. Znači, to je jedini na svetu opisani recept za magareći paprikaš. To je srpski brend, to je naš brend. Ja sam pristalica tog naturalnog u kulinarstvu, znači da se sa osnovnim, jer i ovde je 5, odnosno plus 1, 6 sastojaka, ko ume sa tih 5 sastojaka da napravi paprikaš, ume i sa više. E sad, danas je trend da se stavljaju, ne znam, ti oni dodaci, pa ti takozvani tajni začini koji su budalaština, znači ili znaš ili ne znaš. Ko ne zna od znači da napravi onu čufamuznu kašu od luka, paprike i kada se stavlja meso, znači on taj džaba da se trudi. Bez da se bilo šta, bez da se koriste, ne znam, štapni mikseri, razna sredstva koje razlažu sastojke i tako dalje, tako dalje. Inače se bavite kulinarstvom u životu ili? Ne, ja sam doktor stomatologije, a inače sam amaterski vitez kulinarstva, dvostruki amaterski vitez kulinarstva, evropski prvak i koja šta ima tih titula koliko hoćeš. Još treba da se kulinu. Daj, gospodine, ga probim. Evo, tu zvar mi dva pristupa, recimo, ovo je, probat ćete ovako. Ali ti ćeš staviti papuk, jel? Ha? Hoće li ti staviti papuk? Pa ja sam stavio, dobro ću možda pokraju. I vidiš kako izgleda, recimo, ono ti je varijant. On je drugačije, ono ti je... Ovo je recimo light varijanta. Najbitnije je da se očuva ukus mesa i da bude kompaktno safta. Da, kao vidite, ovdje recimo, to je... Nema strano telo, samo je meso i saft. Vidite kako to izgleda. To je... Da. I lepa boja. Ujednačen. Da. Lepa boja, crvena. Treba... Kako se to sve postiže? Evo da kratko, bar malo otkrijemo. Pa dobro, paprika mora biti dobra. Mora biti sveža, lepa paprika, očuvana. Jer u ovo doba ima dosta paprike kad je slatka, gorči. Znači nije dobro očuvana bila. Kačamak je od davnina seosko jelo. Danas je dobar izbor za one koji žele da smršaju, jer utiče na kvalitetniji rad creva, odnosno brže varenje. U narednim minutima pripremamo vlaški kačamak. Za kačamak je potrebno voda, jedno litar, dva, zavisi koliko je kačamak da bude, za koliko persona. I onda sipam u vodu, so i kukuruzno brašno. To je to. To je to. I onda se to meša dok se ne zgusti. Kad se zgusti, onda je završen. Stari naši nisu jeli hleb, nego kačamak. Imate brzi kačamak i ovaj je normalni kačamak. To je od starine, od mog dede, recimo, kako su oni jeli nekada, tako i mi isto. Pa razlika je velika što ovaj brzi kačamak, on tu se iskuva voda i onda na brzinu to sipa brašno i smeša se i to. A ovo se kuva po 2 sata, 3, zavisi. Bareni sir, što kažem, mi sad krenemo da radimo taj bareni sir, ali ide i uz beli sir isto. Ide i meso, ide i pečenje, što kaže, uz kačamek je najbolji. Od djela imamo kisel kupus, pasulj, onda slanina, što kaže, ide uz tiganj, tako jaja i sira se pomeša i to. To je starinsko jelo koje je ostalo od naših. Ovo je, sad ću da skinem ovo dole, da se izmeša dole, da bude, što kaže, pravi
vlaški koljaše ili po srpskom kačamak. E, to je to. E. Evo ovako to ide. Malo, što kaže, ima posla oko toga, ali sve u svemu smo, evo, pri kraju. E, sad ga stavimo na šporet, tako da, da se izduva malo. Evo. Eto, to je to. To je to koljaša. Vlaška, vlaški koljaš ili po srpskom kačamak. Sad ide druga runda, što kaže, ide konac i onda se iseče tako da bi lepo bilo i malo higijenski i krene se da se jede sa sira, sa mleko, sa tiganj, mislim, bilo šta. I to je to, to je istočna Srbija, vlaška, vlaški kačamak i to je to. Zadruga Poljoflora iz sela Kusovac u mnogome je doprinjela da Knić bude jedna od najuspešnijih poljoprivrednih opština, a sve zahvaljujući kiselom kupusu sa kojih ova zadruga osvaja i svetska tržišta. Mi vas ovoga puta podsjećamo na ovu priču iz sela Kusovac.
Njihovo učešće na domaćem tržištu, eto tako. Pa, znate kako, tržište je relativna stvar i mi tu kao država ne možemo mnogo da utičemo. Međutim, imamo naše domaće lance, kao i strane, koji mogu da stave ovo na svoju ponudu i da naprave sa ovakvim ljudima dogovor. Mislim da je to pravi put i mislim da naš narod zaslužuje, iako je naša zemlja i prebogata i sve zaslužuje da jede zdravu hranu. I ono što je u budućnosti ministarstva, a to je da imamo povećanu proizvodnju, ali zdrave i dobre hrane. To je najbitnije, jer to je i najvažnije za naš narod. Da jede dobru, ispravnu, kvalitetnu hranu. Tako da se nadam da ćemo eto, u budućnosti i na našim rafovima nalaziti ovakav kupus. Videli smo kako se sprema vlaški kačamak. U narednim minutima predlažemo vlaške palačinke ili plašinte. Probali smo ih u Majdanpeku, zato ih tako toplo preporučujemo. Videli ste na trpezu šta je već bilo pripremljeno i što se priprema. A nešto najtradicionalnija hrana ovoga kraja su vlaške plašinte. Vlaške plašinte se prave od kiselog testa. Potrebno je za vlašku plašintu da se umesi brašno, pa se doda voda, pa se malo stavlja so, stavlja se malo šećer, kvasac i onda se zamesi testo. Kad se testo zamesi, ostavi se malo da odstoji, da testo nadođe. Kad nadođe testo, onda se razvijaju jufke, kao što smo ovde već pripremili. Razvijaju se jufke i sprema se fil. Fil obično bude od sira i jaja. To se sve izdrobi i napravi se, to je mrsna plašinta. A može, naši stari su kao slatkiš, kao nešto slatko da zaslade, spremali su i plašintu sa džemom. To je nešto što svaka kuća je imala da spremi. Znači, ovo je mrsna plašinta sa sirom i jaja. Specifična je zbog našeg sira, ovoga kraja, jer se kajmak ne odvaja od mleka. Znači, mleko kako se namuze, kako se napravi sir, to je to i zato je baš tradicionalno. I najbolji je sir za plašintu da bude tvrđi, to jest stariji, da završi vrenje. Onda se kad jufkica nadođe, onda se razvije. Oklagijom da sklonimo vodu. Stavlja se fil i preklapa se. Sad, naši stari preklapa se ili kao pismo, četvorougaona, šestougaona, osmougaona. To svako selo ima svoje značenje. Znači, po tome se razlikuju sela kako ko sprema plašintu. Da li je šestoug... I obavezno ide rupa u sredini da bi se bolje ispekla. Peče se na mast, na domaću mast. Kad se ispeče, kad nadođe ispeče se, okrene se na drugu stranu, to je ceo proces što se tiče vlaške plašinte.
Pa od naših baka kačamak je tradicionalno naše jelo od belog kukuruznog brašna. Ovde imamo boraniju, to je posna boranija, u stvari mrsna je, jer ovo je sa sirom i sa jaja, znači tako, sarma. Ovo su hlepčići koji su lepinje, to jest na plotnu se peku. Onda imamo proju, a u stvari to je proja koja se sprema sa vrelom vodom. I samo kukuruzno, u stvari brašno i voda, to se zamesi vrelo i tako se ispeče, oblikuje se. Sir, to je sve nešto, salate, prebranac, salata od pečenog kupusa sa belim lukom. Mi smo za ovu priliku spremali baklavu, to je isto sa orasima, ovo što su naši stari već imali, nešto na dohvat ruke. A lako ćemo. Evo, sad je ovo pečeno. I to je cela procedura pečenja vlaške plašinte. Koliko je unosno i rentabilno na svom gazdinstvu imati mali preradni pogon za preradu mleka, pojasnili su nam u jednoj od emisija naši gosti Boban i Zorica Slavković iz Guberevca. Otkuda najpre, to moram da vas pitam, ideja za preradu mleka? Obzirom da ste se vi, koliko znam, bavili stočarstvom prevashodno, tako i stigli ste do malog pogona za preradu mleka. Otkuda ta ideja uopšte? Pa sve zavisi malo zbog cene mleka, malo zbog ovoga, malo zbog ovoga, ali lakše da kad smo tu imali dosta, hvala Bogu, kući u porodici, onda kad smo se odlučili za to, a pre toga su otac i majka nosili sir i kajmak na pijacu u Smedero i ja se malo kasnije dosta oženio sa suprugom, nastavio tako i to je krenulo takvim putom. Dakle, računica je u pitanju što gledamo u osnovi. Da, bolje raditi kod sebe nego na tuđem imanju, što bi se rekli. Da. Zorice, šta je u stvari od proizvoda kod vas u pogonu zastupljeno? Šta se proizvodi? Proizvodimo sir i kajmak. I proizvodimo i papriku u pavlaci koju trenutno nemamo, radimo po narudžbini, a sir i kajmak je u opticaju non stop. Dakle, to je nešto što je standardno. Da. Na tržištu i u ponudi baš tako. Kupcima. Vidimo i ovde kako to izgleda upakovano. Imali smo prilike i da budemo u vašem pogonu, koji je zaista nešto što može da služi za primer, to slobodno mogu da kažem, i to će gledalci i videti, kako u stvari treba da izgleda jedan pravi, mali, preradni pogon na gazdinstvu. Koliko je u stvari, Bobane, komplikovano ući u registraciju jednog takvog malog preradnog pogona, da prosto gledalcima malo to otkrijemo, jer naši proizvođači imaju taj malo strah od papirologije, od registracije takvih stvari. Pa nije to nikakav strah, nije me tu, trenutno to nema mnogo više ulaganje da napraviš neki takav mali pogon, da je normalno svako gazdinstvo to može da ima, da ima jednu prostoriju gde će da sir da vari, da bude to čisto, lepo, pedantno, razumete. Ipak je to hrana, jer sad svako to gazdinstvo može da registruje svoje gazdinstvo, da u okviru porodice svoje da radi sad. Imate i malu hladnjaču u okviru pogona? Pa mora sve to da ima, ipak je to hrana. Jer sad tu nije mnogo velika papirologija, to bi bila velika papirologija da se otvori mini mlekara ili malo veća mlekara, tu malo više papirologije treba i malo bolji uslovi. Mi imamo trenutno neke solidne uslove, nemamo nešto bozda šta, ali... Ono što i treba da bude na jednom gazdinstvu. I ono što nisam rekao jeste da je u stvari vaš objekat registrovan kao objekat za obradu mleka i izradu proizvoda od mleka, tako na gazdinstvu. A mleko potiče od vaših krava, sa vaše farme. Dakle, sve je tu u zatvorenom krugu. Zorice, kako se odvija proizvodnja samog sira i kajmaka?
Je li to ona tradicionalna metoda ili ste upacivali neke novine? Da, tradicionalno, tradicionalno na starinski način, znači pravimo ništa se osim mleka ne ubacuje drugo. Dakle, osim one pavlake? Mleko se kuva, kada se skuva, onda se skida. To je jedino da, što je novo, to ide, da, da. Kajmak se skida kada se skuva mleko, siri se isto sa sirilom, sa majom. Ništa drugo ne ubacujemo. Koliko ide mleka za kilogram sira? Za kilogram sira treba 5 litara mleka. Ako sad prosto pomnožimo lobane sa cenom mleka aktuelnom od 27-8 27-8 pa i 30, da. Onda je u stvari sve jasno ako i kažemo cena sira, ako se ne vjeram, 300 tako dinara. Da. U maloprodaji kajmak 600 dinara. 600 dinara, to je znači neka cena koja je pretežno u Srbiji. Recite mi, što se tiče tržišta, jeste i dalje fokusirani na pijace ili... Pa ne, držimo samo pijacu Smederevo, što nosimo tamo i kući što prodajemo je to. Na pijaci malo Smederevo, malo skuplje prodajemo kajmak, sir isto prodajemo i kući i tamo 300 dinara. Jeste ušli da. Ove nove tokove slanja, brzom poštom, narudžbine preko... Odem ja autom i pikapom odnesem. Znači vi se držite onog starinskog da. Načina. Da, odnesem. Na kućni prag, što bi se rekao. Da, na kućni i pijac. Za kraj razgovora moram da vas pitam kakvi su vam planovi za dalje. Verovatno imate neke planove oko pa, svega toga, neko širenje sam. Možda. Planiramo da proširimo. Ako stariji sin ostane tu i da nastavi, mi će da mu pomognemo da proširimo, da bude to malo bolje sad. Kako vam izgleda? Hoće li ima nameru? Pa hoće. Stari da. Stari hoće, a mlađi ne interesuje. Još uvek ga ne. Još uvek mladi, možda će prelomiti u nekim godinama kasnije, on je 7. razred tek sad. Vidjet ćemo šta će biti. Dobro, možda će krenuti putem nekog marketinga ili... Ništa se ne zna. Da. Ne zna se ništa. Ništa se. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu, želim vam da u sreći i u zdravlju provedete vaskršnje praznike. I naravno se vidimo u nekom drugom priliku. Hvala i vama. Hvala i vama također, sve najbolje. U ovom prilikom bih da pozdravim sve naše potrošače. Da se zahvalim i srećan Uskrs i praznici, sve najbolje. Već smo u najavi rekli da se tradicionalna jela vraćaju na našu trpezu. Poparu mnogi smatraju sirotinskom hranom, ali sve više ljudi želi da je proba. Ne zbog siromaštva, već zbog ukusa i mirisa. Evo kako je pripremiti. Evo stavim vodu da se grije. Onda stavim hljeb stari. I stavim jednu dobru kašiku masti. Važno je da voda prokuva i onda kada zalijem, izmiješam da poprimi tu vodu i tad stavljam sir i kajmak, pa se to sve skupa izmiješa. Voda je prokuvala, pa ovako sad. To kao djeca smo jeli to. U sve ovo dodajem sir i dalje promiješam. I sad dodajem kajmak. Žestoko. To je to. Sad to se ohladi, to se jede tako. Pošto je slan hljeb, nisam solila, a i sir je slan. Pa nisam vodu solila, inače se voda soli. Čuli ste i vidjeli kako to radi Milja Đukić. Mi vam predlažemo da koliko sutra svojim ukućanima pripremite upravo ovo jelo. Možda im se i dopadne.
kako jedna mlekara može da se organizuje i na minimalnom prostoru, a da pritom sa svojim proizvodima ne posustaje za onim velikim prerađivačima mleka. Sve ovo smo pojasnili na primjeru male školske mlekare u poljoprivrednoj školi u Futogu. Poštovanje. Dobar dan. Evo nas u mini mlekari škole u Futogu. Snežana Glamočić, je li tako? Diplomirani inženjer stočarstva. Inače, stručni saradnik u ovoj maloj mlekari. Zamolit ću vas evo da za gledaoce našeg dobra prođemo onako jedan krug i da im pokažemo u stvari kako sve to može da se spakuje u jedan zaista mali, ali koristan prostor. Tako, izvolite se slobodno. Znači, mleko koje primamo, koje prerađujemo u našoj, znači, maloj školskoj mlekari, primamo sa školske... Izvinjam se, Snežana, mleko inače potiče sa školske vaše farme, sa ekonomije, tako, školske. Znači, strogo je kontrolisana sirovina, utičemo na kvalitet mleka, naravno, tako što se trudimo da naše naša grla budu dobro nahranjena, jel? Jer upravo i podučavamo, pošto nam ovde dolaze studenti i učenici, koliko je bitan hemijski sastav mlijeka. Da bi proizveli izuzetno kvalitetne sireve, nama je jako bitan odnos proteina i masti u mlijeku. Zato na samom prijemu mlijeka mi radimo te neke osnovne analize, da kažemo, imamo instrument, pekometar sa kojim određujemo kiselost mlijeka, imamo aparat za određivanje hemijskog sastava mlijeka, znači koji nam izbaci procenat proteina i masti, i nakon svega tih analiza, naravno, i inkubator za određivanje antibiotika, tu su nam tračice, znači studenti to sve nekako prođu i naši učenici poljoprivredne škole takođe. Kada sve to završimo, ovo je naša jedna, da kažemo, ovo je lepa mala laboratorija koja je onako izuzetno opremljena, vodimo svu evidenciju, znači HACCP sistema, znači sve što ovde primimo mlijeko, preradimo, tačno se zna koje U stvari kao jedna prava mlekara velika koja prima mleko sa raznih farmi i upravo sve to primenjujete samo u malom, što bi se rekli. Kako se snalazite oko mikrobiologije somatskih ćelija ili to radite, šaljete negde ili... Jesu, kontrolu kvaliteta našeg mleka također šaljamo i na poljoprivredni fakultet gde nam se radi somatske ćelije i ta mikrobiologija, da kažemo, samo mleka, a mikrobiologiju sireva radimo na Veterinarskom institutu u Novom Sadu, tako da to redovno pratimo i kontrolišemo i mi trebamo da budemo primer upravo svima drugim proizvođačima. Koliko to mleka otprilike dnevno uđe? Pa dnevno preradimo 300 litara mleka, da kažemo. Znači nisu velike količine, to su u dve smene, pošto nam je mali, da kažem, kapacitet aplikatora, to nekako podelimo u dve smene i preradimo ga. Ali je dovoljno da đaci shvate i vide. Tako, i kompletnu tehnologiju da vide, što je i retko. I verujte mi da studenti ovde nekako pojedini pronađu sebe, čime bi se mogli baviti kada završe poljoprivredni fakultet. Takođe isto i učenici škole. Imali smo prošle godine takmičenje iz predmeta preduzetništvo i mogu reći da smo osvojili četvrto mesto na nacionalnom takmičenju u Beogradu. I bilo je online, ja kažem opet da je bilo onako uživo, da bi to čak možda i bili bolji rezultati. Ovo je jedna saradnja, da kažemo, poljoprivredne škole u Futogu i poljoprivrednog fakulteta i Nacionalnog istraživačkog centra za poljoprivredu Agrokampusa. Znači, i to nam je, da kažem, jedna satisfakcija što smo udružili dve visoko obrazovne institucije i naši studenti i đaci upravo imaju ovu privilegiju ovako nešto da vide. Kada smo odradili hemijsku analizu mlijeka i kontrolu kvaliteta, imamo duplikator koji je, da kažem, veličine 150 litara, u kome se radi pasterizacija i, znači, tehnologija svih vrsta sireva se upravo ovde odvija. To nam je jedna predpresa, punilica za jogurt takođe, pošto jogurt proizvodimo, i veliki duplikator. Zaista i kroz proizvode je sve prisutno kao u pravoj mlekari. Tako je, da. Od fermentisanih proizvoda do raznih sireva, jeste. Imamo i ovaj veliki duplikator od 380 litara. To je sve donacije poljoprivrednog fakulteta, inače. Što se tiče proizvodne palete sireva, možemo reći da radimo sveže sireve. To su beli meki sir kriška, sitan sir za gibanicu, od kiselo fermentisanih radimo kiselo mleko i jogurt. Da kažemo, od ovih sireva sa zrenjem, to su... I ovo je u stvari i vaše, da kažem, komercijalno pakovanje ovako u tegli. Tako, samo što nam je ovako kiselo mleka, malo fali nam još etikete. Da, za sve sireve smo uradili, znači, etikete sa sve nutritivnom tabelom, znači, i to je sve najnovijem, da kažem, pravilnik o deklarisanju hrane odrađeno.
Fali nam još za kiselo mlijeko, to ćemo o tom potom. Ovo je jedan proizvodni asortiman poljoprivredne škole, da kažemo. Da. A proizvodni asortiman ispred poljoprivrednog fakulteta, odnosno nacionalnog istraživačkog centra Agrokampusa. To je, znači on je u okviru fakulteta. Svako pod svojim brendom. Svako pod svojim brendom, da, radimo sireve sa zrenjem, znači polutvrde, tvrde sireve koji su zaista delikatesi. Ja mogu da vam kažem da ovo se možda samo uvozi, da na našem tržištu je to retkost. Radimo i ove rolovane sireve parenog testa, to rade i druge mlekare. Jeste. Tu brusnica, šunka, sucan, prženi, kulen, tako je, jeste. Ovdje je komora za zrenje, znači gdje sirevi borave. Aha. Da kažemo, 3 mjeseca je zrenje i ni sa čim ne premazujemo, znači sireve, ručno je svaki dan negovanje sira, okretanje i obavezno je, da kažem svakodnevno, pogotovo u prvim nedeljama zrenja. Već kada prođe mjesec dana, to može ići nedeljno jednom, ali u prvim danima je jako bitno. Na kojoj temperaturi se na zri ovdje? Sirevi zri na temperaturi 15-16 stepeni i vlaga je 85-90%. I to je konstantno, ali tako? To je konstantno, tako, mora da se održava, tako je da. Pretpostavljam da postoji hladnjača za gotove proizvode. Tako je, hladnjača za gotove proizvode. Mislim, da kažemo, ove još nisu etikete na ovim proizvodima, ali već je to sve spremno za etiketiranje. Tako je. I sada, jel su ovi svi proizvodi u slobodnoj prodaji? Prosto moram da vas pitam, ili se odnose samo na učenike, studente? Uglavnom su, da kažem, namijenjeni za radnike poljoprivredne škole, zaposlene na poljoprivrednom fakultetu, a već sad imamo i viška, da kažem, proizvoda što bi trebali da razmišljamo malo i da vidimo negdje tržište, da tražimo, da se potrudimo, jer je jako šteta da ovakvi proizvodi ne vide sve to. Upravo sam vas zato i pitao ovo, da li možemo očekivati uskoro i u nekim marketima da se pojavi. Onda mi je sad ovako stepenica. Sljedeća. Tako je. Snežana, hvala vam puno na gostoprimstvu i bit će nam drago da zabeležimo i tu sljedeću stepenicu. Može, meni bi bilo jako drago. Hvala vam puno. Hvala i vama. Podsjetit ćemo vas i na priču o tome kako je olujno nevreme jednog ratara iz Srema navelo da se posveti i preradi mesa i da napravi svoju pušnicu. U sve to i da speva bećarac naše dobro. Pre skoro 3 godine gost našeg dobra bio je ratar iz Golubinaca Mirko Peršić. Pored priče o šećernoj repi, Mirko je tom prilikom kao vrstan pevač spevao i bećarac našem dobro. Naše dobro, emisija prava, naše dobro, emisija prava, Dule vodi, a gosti su strava, Dule vodi, a gosti su strava. Nažalost, pre 2 godine gazdinstvo Mirka Peršića bilo je na udaru velikog olujnog nevremena. Traktor koji je osiguran bio je u samom centru takozvane pijavice i ostao neogreban. Pomoćni objekti, ambari, neosigurani, bili su uništeni. Mirko nije zbog toga očajavao, već je u svemu tome video i neku novu mogućnost. Ovdje je bilo recimo kotobanje za kukuruz, oduvalo mi je to sve, onda sam ja došao na ideju da napravim pušnicu i na kraju krajeva da to sve i komercijalizujem u nekom datom vremenskom periodu. Tako da sam došao na ideju da dole ispod ovoga je bio jedan prostor koji nije ničemu služio, ja sam ga zatvorio, ovdje smo izbušili rupe kroz ploču i bukvalno ide hladan dim, dole se loži, a gore ide hladan dim na ove prerađevine, tako da nema te čađavosti, nema čista, radim na čistoj bukovini, čista bukova piljevina i bukova drva, tako da je stvarno jedan prirodan sistem i napravio sam jednu, a mogu slobodno reći, jednu malo veću pušnicu da mogu, po mojoj proceni, 12 tovljenika da stavimo ovdje kada se naprave prerađevine. Dakle, sve ide isključivo na dim, je li tako? Tako je. Na bukova drva? Tako je, ide na dim, sve zavisi od, recimo, kobasice idu na 3 dima, kulen ide na 5, pršuta, šunka, kako mi kažemo, ide na nekad 4 do 5 dima i onda ide na vazduh. Sad u ovom drugom delu isto ove ploče, treba da napravim isto ovakvu prostoriju gdje će biti više ovih provetravajućih, kako kažem, blokova i onda će odavde direktno ići tamo u tu prostoriju na vazduh. A dole vidjeli ste da imam i komoru, tako da
tokom leta će biti svo to meso koje ostane, koje se ne proda ili ostane, bit će ovaj u komori i tu će se čuvati. Dakle, od nekadašnjeg koša kotovanja za kukuruz došli smo do pušnice. Tako je, da. A i da vam budem iskren, ovde je iščezlo branje kukuruza ovaj, u klipu, tako da mi to nije bilo ni potrebno. I da je ostalo, verovatno bi bilo srušeno s moje strane. Mirko planira da u naredne dve godine u potpunosti završi započete objekte za sušenje mesa i dobije sertifikate za svoje proizvode, a onda je dalji plan i razvoj agroturizma u Golubincima. Iako početnik u svemu ovome, Mirko je već u mnogome ovladao tajnama dimljenja mesa i ne krije. Sve potiče od prvo soljenja tog mesa. Preporuka je da šunke stoje 6 nedelja u soli, gde se menja ta voda koja od soli se dobija, da se to ovaj, pere, spere i onda posle 6 nedelja se vadi, slanine idu 3 nedelje, ovo suve kosti, pečenica, one mogu isto 3 nedelje da stoje i onda se peru, ostoje jedan dan, vise i idu na sušenje. Nakon dimljenja proizvodi se dalje suše na vazduhu, sve dok ne dođe toplije vreme, kaže Mirko, i dodaje da se sa toplim danima proizvodi čuvaju u komori na stalnoj temperaturi od 5 do 8 stepeni. A uz domaći kulen i pršutu u Sremu ide naravno i bećarac, ali ovoga puta, kao i Mirkove ideje, proširen i dopunjen muzikom. Emisija prava, naše dobro, emisija prava. Dule vodi, a gosti su strava. Dule vodi, a snimate strava. Augustovsko izdanje. Vidimo se za 7 dana, a do tada veliki pozdrav. Prijatno i svako dobro.